Popularni bend Parni Valjak iz Zagreba sa novim pevačem Igorom Drvenkarom otvorio je 13. Arsenal Fest u Kragujevcu pred nekoliko hiljada ljubitelja muzike ispred glavne bine. Publici je bilo neobično da na bini ne vidi originalnog pevača preminulog Akija Rahimovskog, autentične i specifične boje glasa. Koncerti su započeli veselo sa pozitivnom temom u naslovu Ljubav koja je slika njihovog opusa gde dominiraju uglavnom romantične pesme. Potom je Parni Valjak podsjetio oduševljenu publiku na svoje velike hitove sa novim vokalom Igorom Drvenkarom, pa su se nizale pesme Suzama se vatre ne gase, Ostani sa njim, Zastave, Ljubavna i svima dobro poznata Jesen u meni. Ostani s njim, ako si sretna, ostani s njim, nije mi stalo. Radimo na novim pjesmama, evo videli ste koncert, mislim da je publika bila zadovoljna, da je tu neka nova energija, novi senzibilitet, novi glas. Stalno ponavljamo, nemojte tražiti ono što je bilo je gotovo, iza nas je ovo je neko novo poglavlje. Mi smo zapravo bend na početku. Da li ste zadovoljni novim pevačem i zašto je pao izbor baš na Igora? Prvo, da li smo zadovoljni, ne bi bio tu da nismo. Zato jer se desilo to nešto što je teško opisati. Mi smo, znači, u nekom trenutku kad smo donijeli odluku, nije to bilo ni brzo ni lagano, u nekom trenutku smo se našli zapravo bez ikakvog plana i sa silnom željom da radimo kao, prvo mi smo prijatelji u bendu, mislim. Drugo, to beskreno volimo, nije nikom nama o glavu svirat, nego sviramo zaista zato što to želimo i volimo. I probali smo sa nekoliko pjevača, jer nama iz nekog razloga, recimo ja nisam pojmao za Igora. Jer malo se držim sa strane, ne pratim, on ima neku zavidnu karijeru, da sad ne nabrajam, ali ja jednostavno nisam znao. I kad se pojavio na prvoj probi, to je jednostavno nešto se desilo, to bi moglo biti to i onda smo krenuli i evo ga, tu je. Desilo se, kliknuli smo, evo, jednostavno ono, samim ulaskom u prostoriju, iako smo naravno to otkazivali tri tjedna, jer je mene evo uhvatila neka korona bila. Jesmo već mislili, čekaj, ko je ovo, da, ono, mislim, otkaže nam jednu probu, pa drugu, pa rekao. Pa. Već i meni bilo neugodno, nisam još se ni oporavio kako treba, ali ajde, idem sada na probu. Jedna zanimljiva činjenica je ta, ono, šalje mi Bero adresu, a ja nisam sad gledao točno di je ovaj proba, i šalje on meni adresu i pita me doći autom. Ja da doću autom. I dođe trenutak kad bi trebalo doći na probu, ja idem pogledati u navigaciju di je ta lokacija, di je adresa, piše 200 metara od stana. Prvo, di će bolje, doću ja pješke. To možemo shvatiti kao neki... neki znak. Neki znak, da. Prijatno iznenađenje sinoć je bila slovenačka atrakcija Joker Out, koja je izuzetno popularna kod mlađe populacije i koju je publika gledala na ovogodišnjem izdanju Beer Festa, poznati su i po učešću na Euroviziji 2023. u Liverpoolu sa pesmom Carpe Diem. Prvi put smo u Kragujevcu, pre dve sedmice smo svirali u Beogradu, bilo je fenomenalno, tako da očekujemo jedan drugi fenomenalan koncert. Da li vam se dopada atmosfera ovde? Jako. Danas smo na tonskoj probi već imali široke osmehe, tako da verujem da će biti užitak. Kako reaguje publika? Kako reaguje publika? Pa ako će reagovati kao sada na Parnom Valjku, reaguje odlično. Pa evo, prošli put smo se baš lepo, prijatno iznenadili nad reakcijom publike. Nismo očekivali da su ljudi naučili naše pesme, našu diskografiju. Kako god okrenemo, to su pesme većinom u slovenačkom jeziku. Tako da je bilo to onako zanimljivo i jako lepo čuti. Kako pisujete vašu muziku, kako biste pisali? Shagadelic rock and roll. Hodam upremljenom ulicom, brutalno se vuče od kad nisam više sljav. Stanem
ispod njenog prozora, jedna njena senka da me spasi očaja. Elektropop duo Butch Cassidy iz Pančeva, veoma tražen i popularni širom Srbije i regiona, nije prvi put na Arsenalu. Prošle godine su otvorili festival u Kragujevcu. Kasno je da se ne daš. Što mere bi pola, ako nema vina gde ću sad. Jasno je, ali čekam. Ovo je prvi put zapravo da smo headlineri na festivalu, prošle godine smo ga otvorili, tako da velika je čast nastupati kao ove večeri i ponovo otvoriti festival. Zapravo prvi put smo svirali baš kad smo bili mali i Luka je dobio tada gitaru, veliki pozdrav za organizaciju i veliko sećanje na Mikicu, jeli, superheroja koji nam je u suštini pomogao da se probijemo van, jeli, van našeg malog grada. A kada budeš bilo sam, u njemi sobi tako pano dan, sve znaš, ali ovdje ipak nikada nisi stigao u mislima, jedno lice se približava. Kasno je da se predaš, hajde priđi i reci mi, šta ćeš sledeće da uradim. Šta mislite o festivalu, kako vam se dopada? Strava je nama, mislim Arsenal je već odavno postao jedan od najvećih muzičkih festivala i u Srbiji i u regionu i preuzeo na sebe da dovodi baš razna i svetska imena i sva moguća domaća, tako da nam je baš drago da postoji, da raste i da rastemo sa njim i da nastavi da nas zovu. Na Garden Stage-u Arsenal Festa sinoć su nastupili alternativni domaći rock bendovi Kanda Koča i Nebojša, Kenny nije mrtav, hrvatski nezavisni pop Porto Morto, reperka sa ICMC, kao i Gazda Paja, Crna lista, Fraktal. Posetioci Arsenal Festa kažu da su zadovoljni ovogodišnjim izborom izvođača i dodaju da u Kragujevcu nema loše muzike. Sad je super, došla sam sa sestrom i sa drugaricom, jako se radujemo večerašnjem repertoaru. Da, zbog koga si najviše došla? Butch Cassidy, Joker Out, definitivno. A narednih dana, ko ćeš biti ovde? Pa ja sam, nažalost, danas samo ovde, ali mislim da su one tu i narednih dana. Šta slušaš inače? Inače slušam pop i rock, najviše. Ja sam iz Sarajeva, ovo mi je prvi put na Arsenal Festu. Čuo sam da svira ove godine The Cult i The Clutch i odmah me privuklo, rekao pa, a vidio sam da svira dosta neki drugi manje poznati bendova, ali vas da volim da nešto novo otkrijem, tako da mi je baš drago da sam tu. Dakle, prvi put ovde, kako se utisci neki prvi? Evo, tek sam došao, ali sviđa mi se pravo, ima baš dobar festivalski vibe, što se tiče regiona, definitivno jedan od boljih na kojem sam bio. Za sad. Da li pratiš i ostale festivali u regionu? Pratim, prošle godine sam bio na K-Festu, planirao sam ići na Exit, ove godine planiram Banja Luku na Demo Fest, tako da mislim, eto kažem, ja sam iz Sarajeva, mi baš nismo nešto festivalski jako, ali volim da se i to promijeni, evo, mislim da se malo ugledamo na ovo ovdje. Prvi put sam ovde iz Beograda, sam dogurao dugačak put do ovde, boga mi. I eto, zadovoljan prvi dan, evo, Filipe, ne sve imamo manje. Zbog koga si najviše došao? Pa smo dobili za kolektiv treći dan, ali rekao kao da iskoristimo svih četiri dana, pa kao evo, davat ćemo Joker Out sutra, šta ćemo sutra, Kult? I onda tako. Aha, posećaš ovako u regionu, koncerte? Mislim, tek sam sad krenuo, bio sam ono sad na Beer Festu, to opet posle, bo znam koliko sad idem na Arsenal, neću na Exit, duše, nema baš puno, možda ćemo dogodine, vidjet ćemo, tako da. Koji je tvoj omiljeni žanar muzike? Metal. Bukvalno svake godine dolazim. Domaći ljubitelj muzike, zbog koga si najviše ovde? Pa trenutno zbog Kenny nije mrtav, poprilično su, onako baš ih volim, poslednje 2-3 godine ih slušam, a prvenstvo da sam htjela da dođem zbog The 1975 koji je otkazan, ali bože moj, ima i ko drugi da se gleda. A narednih dana? Narednih dana, pa u suštini bilo ko, ovde nikad nije bilo loše, nikad nije bilo toliko loših izvođača, tako da... Omiljeni žanar muzike? Pa, u suštini sve slušam, ali generalno neki rock, pop rock, tako to. Ja sam prvi put ovde iz Beograda sam. I kakvi su prvi utisci? Pa, fino je, malo je hladno.
Ajde, zbog ova ste došli, koga slušate? Joke Raut i Đorđe. No, očekujem da Garden Stage pokida, zato što su to neki alternativni bendovi i želim da čujem šta, eto, mlađi alternativni bendovi sviraju. Šta ti slušaš lično? Pa generalno u zadnje vreme slušam recimo band Zoster, neku regije muziku, slušam naravno Dubiozu i Beogradski sindikat koji su ovde treći dan i radujem se naravno susretu sa njima. Drugo večer Senal Festa otvorit će Vlatko Stefanovski, a na glavnoj bini potom sviraju Clutch, The Cult i Led 3. Na Gardenu za večera su najavljeni Autogeni trening, Epilog, Jorgovani, Stereo Banana, Rosie, Nikola Vranković, Elemental.